Zdravo ljudi, pozdrav svima, dugo me nije bilo, dugo nisam snimala, ali vraćam se i hvala vam što ste ostali na mom kanalu, iako me nije bilo neko vreme. Danas, Pepko Hall. Svi oni koji me prate na TikToku, Instagramu i Facebooku, mislim da su već skapirali moju ljubav prema Pepko radnjama. I eto, zaista volim jako njihove radnje, njihove proizvode. Opremala sam dete za ekskurziju i za letovanje nam treba nešto, tako da sam uzela jedan kupaći, tako da ćete sada vidjeti par sitnica, pošto bliže se ekskurzija pa sam išla da je kupim par stvari. Ovako, papučice, ove su mi top. Iz Disney kolekcije, Mickey i Minnie. Ovako, one su bile, reći ću vam sve cene, 900 dinara. Uzela sam i ovako peškir za kupanje. Peškir za kupanje. Nisam one baš velike, nego ovako neka da kažem srednja veličina. On je bio 300 dinara. I uzela sam i u istoj takvoj boji da ima jedan za lice. Ovako, i on je bio 120 dinara. I stvarno ovako jako lep komplet. Inače imam njihove peškire, da vam kažem, za tu cijenu su sasvim solidni. Perem ih čak i na 90 stepeni i dobro opstaju. Provereno. E ovako, ovo mi je bilo isto skroz slatko i jako praktično, isto iz Disneyjeve kolekcije. Ovo je četka i ogledalce. Baš je ovako slatko za torbicu. Ovo je bilo 350 dinara. Slatko skroz. Uzela sam joj malo veša. Ove su bile, znači, 4 para za 350 dinara. Povoljno. Jako. Kupaći su im stigli za decu. Jako su povoljni. Znači, ovo je donji deo. I ovo je gornji deo. Znači, ovaj kupaći je bio 550 dinara. Baš je bio povoljni i sladak je skroz. Tako da smo se opremili za letovanje. Čarapice. Ja sam veliki fan njihovih čarapica. Uzimam i deci, i meni, i suprugu. 4 para, vidite ovdje imate roze, siva, crna i pink, da kažem. 4 para za 300 dinara, komad vam dođe 75 dinara. I uzela sam jedne za mene, pamučne čarapice, 4 para, također za 300 dinara, par dođe 75 dinara. To je, ljudi, nešto kratko, ovako par nekih sitnica koje su mi bile potrebne, ali inače ja stalno idem u Pepku i stalno nešto donosim, ali ne mogu baš uvek da snimim. Ali kad god bude nekih noviteta, ja ću vam snimiti. A vi, naravno, ukoliko imate tu u blizini Pepko radnju, odite, pogledajte, možda se i vama nešto svidi. I naravno, bit će još holova, bit će još recepata i drugih videa, tako da ostanite na mom kanalu i zapratite me ukoliko niste. Veliki pozdrav!